Mirjana Marić, najznačajnija modna kreatorka stare Jugoslavije, dobrovoljno se povukla u ilegalu početkom 90-ih sa raspadom tekstilne industrije. Nakon višegodišnjeg ćutanja, ekskluzivno za emisiju Stil, priča najznačajnije delove svoje biografije. Sa preko 70 autorskih revija održanih u zemlji, ali i u Njujorku, Parizu, Rimu, Vašingtonu, Moskvi, Briselu, Kopenhagenu i mnogim drugim gradovima, sa 12 zlatnih košuta i 4 zlatna pauna, predstavlja najveće dostignuće jugoslovenske mode. Ja mislim da sam ja od uvek još u gimnaziji, u tim ranijim danima, mislila samo o modnom dizajnu. Jer ja znam, na akademiji je vrlo bio onako strikt prijem. Ja ne znam nikoga ko nije dva puta, a neki tri puta konkurisao. I ja sam isto dva puta, odbili su me prvi put, a sam se uinatila, idem ponovo. I onda sam izgurala tu akademiju. Po završetku akademije sad idem na postdiplomske studije. Međutim, kad sam ja došla tamo, mislim da sam to i rekla, da sam zalutala i prošla sam na neki drugi ulaz gde su srednjoškolci. I kad sam ja videla to šta oni rade, ja sam se toliko prepala, jer ja ništa nisam znala od toga, a radilo se i o tekstilu i o devanju. I onda sam došla kući, bila sam jako razočarana i tužna, a moj muž je rekao, znaš šta, znaš ono što narod kaže, magarac u Beč, magarac iz Beča, pa ti lepo idi tamo i kaži rektoru, ono, postdiplomske studije ništa ne važi, nego ja ne znam ništa, pa da počnem iz početka. On se malo ovako prijatno iznenadio, jer je rekao, idite kroz odseke i izaberite odakle ćete da počnete. I to je bila neka stvarno srećna okolnost, da sam ja mogla da počnem od nule. Tekstil kad se završi, on treba, bez obzira na kom ste stadijumu i znanja i želje, morate se uradi finalni produkt. A to se ovde na akademiji nije u to doba dešavalo. Na odevanju morate da znate da napravite konstrukciju toga što ćete šiti, pa da sašijete, pa onda kad se sašije, da se primeni onaj tekstil koji ste već uradili, odštampali, do finalnog proizvoda i onda se to stavlja u kutiju kompletno pod šifrom. Ne ide sa imenom, nego pod šifrom i ide negde u grad na žiriranje, a taj žir je napravljen od stručnih ljudi, od trgovaca, od likovnih obrazovanja i tako dalje. I onda kad oni daju, ne daju neku brojčanu kao kod nas 5, 10 ili ne znam koja ocena, nego kažu highly recommended ili potrebno je malo prakse, ali obećava. I tako ta vrsta gradacije u ocenjivanju. I onda kad vi to highly recommended, to stvarno nema nikakvih prepreka. Izaberete gde bi, pa onda kad pokažete to da je mančesterski taj univerzitet to potpisao, onda nema uopšte više problema ni kod zapošljavanja. Posle bude problem, jer ja sam čekala muža da završi doktorat i kad je on završio, sad ja sam došla da kažem da idem natrag u Srbiju. Gazda je mislio da nešto ja ucenjujem, taj gde sam došla da radim. Pa kaže, li vi znate gospodin Williams, pa gospodin Hawke, pa gospodin... To su sve ljudi koji su... Ja sam onda imala 23 godine, a ovi su svi tu ostarili radeći. Tu u tom studiju gde sam ja radila. Kaže, pa li vi znate, jer tamo se primaju plate onako ko što mi samo čujemo tu priču u koverti i niko ne zna koliko je ko zaradio. A on kaže, vi ne znate, ali vi zarađujete više i od gospodina Hawkea i od gospodina Williamsa, a oni imaju po 30 i 40 godina. To je tako nešto strašno obećavajuće za nekog mladog čoveka. I kad sam ja rekla da idem, on se zgranuo. Nije mogao da veruje, ne znam ni da li je znao gde je Srbija.
znala je zbog toga što sam ja tu bila. Ja sam i to preko neke velike veze prijateljstva uspela da dođem do Tekstil Kolora. On se nalazio u Babušnici, to znate, ne znam ni da li znate gde je. Prođe se kroz Tičevačku klisuru i strašno jedan zabiti kraj. I ja sam donela svoj portfolio, to sa čim sam tamo diplomirala, i dala sam direktoru da to pogleda, to je preporuka. On je ono gleda to ovako, prelistava, vrlo, kako da kažem, bagatelno, ništa ga ne interesuje. On kaže, a šta si ti tamo radila? Kažem, pa završila sam postdiplomske studije. Pa šta ovo si donela da mi pokažeš kao? Pa kažem, a šta nije. Pa kaže, ja sam očekivao da sada ako si bila u London, da si onda nešto pomoderno donela. Ali sam izdržala 2 godine, jer nije bilo posla, znate. E onda mi se smučilo i onda sam otišla u školu za industrijski dizajn. Ova gore u Krupanjskoj. Sad znam da ih ima dosta tih srednjih škola, ali je ta škola bila jako dobra jer je imala plan i program po ugledu na Akademiju primenjenih. I oni su to, skupili su neke vrlo dobre iz svih oblasti, jer tu je bilo i pakovanje i grafika i arhitektura i tekstil, sve što ima na akademiji bilo je i tamo. I tu sam radila tekstil nekih, pa dosta dugo sam radila, negde pred 70. kad nije bilo dovoljno kreativno za mene, nisam mogla da radim ono što sam htela, jer tu sam sa decom radila, sa decom je fino, ali ne dolazite do finalnog produkta. I onda sam počela da radim u Jugoeksportu, takvom kakav je bio trgovačka moćna kuća, sa lepim velikim izlozima. I onda sam radila trikotažu rukom rađenu. Pa sam imala jednu ženu koja mi je štrikala, a ja sam od ozgo ovako, eto te intarzije što vidite sada, nabacivala, i to se pokazalo da je strašno velika novina za te izloge, i onda su počeli da me zovu često. Ja sam, iskreno rečeno, Mirjanu Marić upoznao kao mladu profesorku u srednjoj dizajnerskoj školi. Ona se tada mene baš sad više ne seća iz tog perioda, ali ja znam da nam je lupila čvrge zato što smo visili kao muškarci stalno na njenoj klasi tekstila gde su bile samo devojke, i onda pošto smo ih ometale u radu, onda ona stane na vrata sve na vreme klasi i kaže opet ne mogu da rade zbog vas, i onda svaku glupi po ćušku dok smo izlazili. To ona je normalno zaboravila, ona je mene zapamtila poslovno kada smo se počeli da sarađujemo po mom povratku sa studija iz Nemačke. I kad sam ja počeo da radim te njene kolekcije i uopšte u ex-Jugoslaviji bio aktivan. Ne znam na kom je odseku Mario bio, nije bila fotografija. Tamo su bili svi odseci koji su postojali u to vreme na akademiji. I škola je bila jako dobra i vrlo, vrlo dobro organizovana. Ja sam bila tu stvarno zadovoljna i srećna. Dok opet u nekom trenutku nisam shvatila da nije to dovoljno, da hoću nešto više. I onda sam ja došla na ideju da treba da se napravi prototipna radionica. Nisu hteli uopšte da investiraju ništa, onda sam ja skupljala te mašine po fabrikama gde god sam išla, negde na zajam. Pa sam skupila, napravila taj atelje. I skupljala sam i šivače, i tu je uvek bilo nekih 30 ljudi koji su radili. U isto vreme je Aca već bio slavan, ali on je radio nekakav imidž koji je predstavljao jugoslovensku modu sa temama. Znate, ono Simonida, on je to vrlo tematski radio. A meni je bila druga ideja u glavi da napravim taj prototipni komad koji može da se umnožava i da se proizvodi. Onda se radilo tako da 6 meseci unapred bio je sajam tekstila u Düsseldorfu,
vi odete, poručite šta Jugoeksport je imao para za 6 meseci, dođe, ja sam dotle uradila uzorke, kad dođe odmah ide u proizvodnju, sve bilo organizovano. To su sve neke stvari koje su meni išle na ruku, jer to su bili moji apetiti, da se proizvodi i da dođe do kupca. Mene iz Evrope vratio taj neki osjećaj da ima mnogo da se obavi posla nekog na našem tržištu. Osnovna stvar je bilo to što je Mireja Marić uspela da napravi oko sebe jedan izuzetno dobar tim vezan za Jugoeksport, pod okriljem Jugoeksporta, koji je bio jedan od izvoznika ključnih tekstilne industrije kod nas, i kožarske, obućarske. I bukvalno je radila taj jedan segment kreativni koji je omogućavao da država opstane sa tekstilnom industrijom. Naime, da pojednostavim, ključna stvar je bila za opstanak naše tekstilne industrije taj izvoz koji je Mirjana organizovala. Mirjana ima, njena velika uloga je u stvari što je ona između ostalog na taj način profilisala naše fabrike tekstila i kože. Jugoeksport je onda imao jednu sobu gde su držali tako neke značajne eksponate koji su proizvedeni. Kad dođu neki zvaničnici iz belog sveta, onda se to poklanja. I to je bio veliki achievement da poklone, ne znam, Gadafijevoj ženi ili ne znam kom. Ali za mene je to bilo ono dostignuće pravo šta sam uradila, i ta ekipa koja je sa mnom bila, svi su verovali u to. Do kraja, dok sam ja ostala u Jugoeksportu, to znači negde do početka 90-ih, ta je modelarnica ostala sa tim prikupljenim mašinama i svim pomagalima, nisu mnogo pridavali. Međutim, u isto vreme sam radila kožu u modi Velikogradište. E, tu je bilo mnogo više razumevanja od tih ljudi koji su vodili modu, jer je moda napravljena iz neke saračke zadruge, i onda su se vrlo brzo pokazali ti rezultati ulaganja u to. Ta moćna žena je radila na svoji, uslovno rečeno, 2 kvadratna metra svog stola, a njen modela je najbolje imao smaknutu stolicu, znači da se ne bi 2 prostora koristio za 2 stolice, imao je svoj isto tako za otprilike 1,5 kvadratni svoj krojački šnit, i ona je tog momenta kad bi završila crtež okrenula se samo i dodala svom Petru, a Petar je iza nje napravio šnit ili je direktno makazama sekao kožu i puštao taj nulti uzorak u proizvodnju. Ali je to bio izuzetno mali, izuzetno ambiciozan, dobro organizovan kreativni tim. Pošto sam sve onako radila kako sam smatrala da treba i kako se to radi na zapadu, onda mi je trebao neko da mi osmisli katalog. I Mario je bio ovako kao poručan za to, a sam po sebi je jedan, ja uvek kažem, ta energija koju je on imao i koju je zračio sa nekim entuzijazmom da se stvara nešto kao što se stvara svuda u svetu kad je odevanje u pitanju. To je rađeno, pa se onda štampalo ili u Sloveniji ili u Makedoniji, ne znam sve, gde god je on naš, ali on nije samo neko ko ima oko i fotografi, nego je izuzetno talentovan da nađe i najbolji aranžman financijski, da fabrici ne bude preskupo. I onda je ulazio ne samo u fotografiju, nego kompletno svaki ovaj katalog nosi njegovo ime za dizajn. I ostali smo do kraja, evo, i sad se sarađuje. Ključna stvar je bila u tome što takva jedna dobro organizovana ličnost, da tako kažem, kao što je spartanski privržena svom poslu Mirjana Marić, ona je meni kroz njene akcije koje smo zajedno kreirali, ona je meni omogućila da ja radim za maltene celu državnu tu neku industriju tekstila i kože. To je znači ogroman posao, 2 kataloga godišnje raditi za 20-30 firmi.
sad da li je to vezionica Zvornik, pa je ona radila kolekciju za, ne znam, malte ne, od onih jastučića za bebe do nekih haljina na rupice letnjih kolekcija, ili je to recimo kožna industrija kao što je moda Velikog Gradišta bila, koju ona digla od jedne saračke zadruge i od zgrade gde je bio neki privremeni zatvor, napravila grandioznu firmu koja je bila za primer celoj Evropi kako se radi. Ona je imala bukvalno tu moć da ako se najavi kiša za 3 dana će padati u državi, da ona pusti kolekciju mantila kišnih da budu u izlozima kad počne pada kiša. U glavi ja to model kad uradim, stavim ga u neku kategoriju onoga što se zove slim, a ne proizvodim veće brojeve. Međutim, pošto su naše žene uglavnom su dimenzije malo veće nego od onoga što je slim, onda sam rekla, ajde, što sad ja ne bi pravila i malo veće brojeve. Pa se nisam mnogo odvojila, ali sam išla do 46. Nisam preko toga išla. I onda, znate šta, kad ona dobije haljinu koju je videla u broju 38, dobije ga u 46, a ima formu, samo je krupnija, to se onda brzo pročuje. Jedna od stvari koje voleo bi da se zna, da je Mirjana Marić, između ostalog, to je onako sad istorijska činjenica, jedan od naših jedinih kreatora koji su bili falsifikovani masovno. Naime, Mirjana je u svom radu kupovala uglavnom recimo kožu za modu Veliko Gradište, tadu veliku industriju kožnu, preko Turske, i onda su se organizovali autobusi iz Beograda koji su odlazili na 3 dana, produženi vikend za Istanbul, gde si ti mogao da doneseš bilo koju Mirjaninu torbu ili jaknu, ponese jedna gospođa od 40, kupi se u Jugoeksportu njena jakna i odnese se u Istanbul, i dok se autobus posle 3 dana vraća preko granice, sve žene imaju samo u različitoj boji kože, imaju potpuno iste takve jakne. Znači, Turci su to falsifikovali i prodavali prvenstveno našim ženama koje su na neki način dolazio do Mirjanih modela i kreacija na jeftini način, a posle toga su jako dobro izvozili za Rusiju, gde je inače moda Velikog Gradišta izvozila, jer jednostavno koža je bila osnova, a šnitovi su bili falsifikovani u Turskoj. Mi smo imali predsednika tada Josipa Broza, imali smo predsednikovu ženu Jovanku, i Mirjana Marić je bila jedna od osoba koja je naučila, radeći za predsednika države i prvu damu, naučila je da radi neke stvari po zadatku. A mi znamo, recimo, što sad to treba istoričari da tek se bave time, da ne bude više tabu tema. Nadam se da smo prošli te one periode kad se to kao družao kao tabu tema. Znali smo uvek da je Tito bio jako elegantan, ali mi smo ga viđali uglavnom u generalskoj uniformi. Međutim, Tito je organizovao nesvrstane, i to su bile kolonije, bila engleske manje više, i ostalih ovih evropskih zemalja, i on je trudio se da sačuva jedan leženi, opušteni protokol i garderobu svoju da prilagodi tom nekom engleskom zrelom ono dizajnu. Mirjana Marić je to izvela, i njena moć je u stvari onaj kvalitet koji ona doprinela ovoj državi, između ostalog, i o kome se još nije mnogo pričalo, nije izašao na vidilo, je to da je ona u stvari kreirala imidž ex-Jugoslavije u diplomatskom smislu. Moja saradnja s njima se zasnivala tako što je mene obično Jovanka zvala da joj ja preporučim, idu negde brodom ili ne znam gde, u neku zemlju po 10-15 dana, i sad za svaki dan šta bi trebalo da se osmisli to za ručak, za večer i tako dalje. I to se njoj dopalo, način na koji sam ja razmišljala, i onda smo počeli. Vrlo je bila pažljiva kod izbora, vrlo bižlja. Znala je tačno šta njoj stoji i kako će to da izgleda. Malo smo se spoticali oko toga što je ona
svojim mentalitetom više bila naklonjena nekim svetlucavim stvarima, a ja sam htela da je odvučem od toga, da napravim nešto, pojednostavim, da... Međutim, to je išlo vrlo teško, onda sam se ja prilagodila zahtevu, ali jedan put znam da sam, bio je 25. maj na pomolu i poslali su me u London da kupim tkanine, žirado šešir za Tita i štap. I onda sam ja kupila i neke tkanine koje sam donela za nju, specijalno za taj dan. I sad bila je jedna tkanina koja je imala intarzije od veza i šljokica, bež, vrlo lepa jedna prijatna boja, ali su ti ornamenti koji su bili, bili izolovani sami za sebe. I, a nabavila sam i neku tkaninu koja je imala finu čvrstinu kao rips. Znači, bit će odevni predmet od tog ripsa, a ovu intarziju ću da napravim ovako nešto okolo. I ona je to gledala, sviđalo je se, ali joj se jako sviđala ona cela tkanina. Kako je bilo da cela haljina bude od toga, međutim, ja sam je ubedila. I ja sutra dan otputujem u Frankfurt, neki je sajam bio. I vratim se u, kad je već taj 25. maj prošao, ali vidim sliku na televizoru kako je bio taj 25. maj, kako je prošao, Jovanka sedi pored Tita, a haljina cela, ne na novo rađena, nego na onoj osnovnoj tkanini su aplicirani novi elementi iz one ja štećem i šlogiram se i zovem Petra i kažem šta je bre ovo, a on kaže znaš šta, neću više uopšte ovaj posao da radim, idem u mesare, dosta, ti si mene ostavila, oni su meni doneli u subotu naveče da moram to da uradim sutra, onda su svi šnajderi bili sekli te elemente, ja sam morao to da apliciram na svoju ruku. Meni se skratio život za ne znam koliko, on je imao neki špurijus, nešto je imao, plašio sad nečega. Međutim, to je ona. To je ona i znala je, to je isključivo zato što je stvarno znala šta hoće. Ona je jako, jako bila i prijatna prema nama i svaki put kad smo došli, uvek nas je nečim posluživala. Jednom je samo Tito sedeo u nekoj posebnoj prostoriji levo, i ja kažem, bilo bi dobro ako bismo mogli ovo malo da stisnemo i da suzimo. A on je odande, čuje šta sam ja rekla, on je odande prokomentarisao, ali jel znate da je materija neuništiva? Pretpostavljam da bi gledalce zanimalo i vaš odnos sa Pierre Cardenom, koji je tada šio stvari u Srbiji. On je dolazio vrlo regularno i onda je bio jednom gost na jednoj mojoj reviji, bila je belgijska princeza Paola. To su vrlo često radili u Jugoeksportu, kad neko od zvaničnika dođe iz belog sveta, onda oni naprave malu mini reviju od onoga što je već u radu. I to se prenosilo onda kroz štampu, oduševljenje, ovako, onako, već možete da zamislite kako. I on je bio na jednoj takvoj reviji i oduševio se, jer tad sam prikazala kožu. Onda je u razgovoru pitao da li bi ja htela da napravim jednu lepu, veliku reviju od svega što radim, i trikotaže, i kože, i konfekcija. Pa da bude kod njega u tom njegovom Espace Carden. I naravno ja sam to odmah prihvatila. I to je trajalo otprilike nekih 4 meseca dok sam ja to uradila. On je to sa strašno velikim poštovanjem prikazao. To su bile jako one značajne zvanice. I ta štampa koja je onda komentarisala to,
na 3-4 strane oduševljenje iz socijalističke. Tu se opet politika svuda forsirala, ali je, ja sam lično dobila jako, jako lepe kritike i onda smo nastavili, onda je on kupovao trikotažu i kožu i to je išlo redovno u Francusku po zaključivanju. On je jedan jako fini i normalan čovek. On je pre svega umetnik. Vratila sam se od Kardena ranije. Recimo, ostala je još izložba i sad bila je novinarka iz Večernjih novosti. Ona je ostala. Ja kažem, molim te, pokupi mi sve to što izađe pa mi donesi. I ona se vrati iz Pariza posle svih tih pokupljenih hvala iz hvalospeva i napiše za Večernje novosti Pariz oduševljen, to je naslov bio, Pariz oduševljen, a mi kažemo. Šta je to? Kako tu rečenicu da svarite? Šta je to? Ko smo mi? Ako donosiš reportažu o tome šta je bilo i kakva je to izazvalo iznenađenje, iz jedne socijalističke zemlje dolazi moda koja će moći da se prodaje po Francuskoj, ona kaže, Pariz oduševljena, mi smo, a mi kažemo. I tad sam ja rešila, neće više niko da dobije nikakav intervju. Imam dvojicu unuka. Ovaj stariji, on zna srpski, jer je, dok smo imali tu kuću u Gradištu, on je igrao sa decom od ujutru i on je naučio srpski onako. A ovaj, pošto se on rodio tamo 97. godine, on toliko od nas što čuje, on razume melodiju, ali vrlo teško, on zna puno reči. I onda je ona rekla, on mora da ide da vidi odakle smo mi. On mora da shvati srpski gen. Jer onaj stariji, on je onako, baš onako neko srpsko dete. Upisali smo ga u ovu školu Crnjanski i tu sa decom uči srpski i već dobro napreduje, puno zna reči. Naravno, naučili su ga prvo neke bezobrazluke. I jedva to izlazim na kraj, a drugo, voli da skita s njima, jer i to je isto. On kaže, ovo je Srbija. Ja kažem, pa čekaj, šta ćeš sad kad se vratiš tamo u Barrington? Tamo u 9 sati se sve zatvara, i restorani, i sve, kafića nema uopšte. Dete od 16-17 godina ne može da kupi ništa, ni cigarete, ni alkohol, prosto ne može. Pa ovaj stariji, on je malo raspoložen tako kao i ova omladina ovde, pa mu je vrlo bitno da košulja bude James Stewart, to je u Londonu neka marka, i košulja košta 180 dolara, a Ralfova košulja košta 15-20 dolara. I ja se strašno naljutim, zato što ta košulja od 100 ili od 80 dolara treba da se pegla. A sad imate Brook Brothers koji proizvodi košulje koje uopšte ne peglaju, jer stavite u mašinu i izvučete, ona je isto takva, to je oplemenjeno to predivo, tako da olakšava toj američkoj ženi. Kakvo peglanje, pa to uopšte ne dolazi u obzir. Ja tamo kad budem, uglavnom idem da pogledam izložbe, pošto je moja ćerka slikar, pa onda idem s njom da pogledam izložbe po Njujorku, i to je taj moj kulturni dobačaj. Dotle čitam puno i bašta. A bašta je nešto što me fascinira, jer to je nešto što kontrolišete od semenke do cveta ili do stabla. I onda tu pruža veliku satisfakciju kad vidite to što ste uradili. Ja bih malo da čujem šta će se to lepo desiti u Etnografskom muzeju i šta se lepo priprema kada je vaša karijera u pitanju, jedno zaokruženje čitave fantastične celine. Pa znate šta, mene je ta dama Mirjana
Menković iznenadila strašno prijatno na kraju mog puta, kad više ništa nisam očekivala. Gospođa Mirjana Marić je zaista jedan izuzetan stvaralac, ona je modni dizajner i to je neko njeno, hajde da kažemo, osnovno opredeljenje, onako kako ona doživljava sebe već više od 4 decenije koliko ona dugo radi. Prodavnice Jugoeksporta su zaista bile nešto potpuno posebno i neka moja projekcija ili, hajde da kažem, neka eventualna želja onoga kako sam ja voljela da izgledam kada završim to gimnazijsko školovanje, bilo je upravo da sebe vidim u tim modelima. Oni su bili izuzetno elegantni, oni su bili besprekorno kvalitetni i oni su bili nešto što je u tom momentu, znači od početka 70. godina, se zaista izdvajalo u ukupnoj ponudi koja je postojala u Jugoslaviji, u Srbiji ili u Beogradu. Moj susret sa gospođom Mirjanom Marić se, znači, direktan ili ličan susret dogodio mnogo, mnogo godina kasnije. Dakle, 2010. godine jedan drugi vrlo konkretan povod je bio rad na izradi doktorske teze koja se bavila, znači, kulturom odevanja u 20. veku u Srbiji. Vidim da je ona kroz dugi niz godina, to je period od nekih 20-30 godina, da je ona to pratila u sklopu kulture odevanja u Srbiji i da je uočila tu sponu između tog dizajna koji sam ja radila i industrija i tržišta, a to je najbitnija stvar. I 19. juna će biti otvorena izložba zahvaljujući Etnografskom muzeju i Mirjani, što je jako lepo i, kako bi rekla, vrlo darežljivo prema meni da odem potpuno u penziju bez nekog baš trajnog zaborava. I dobit ću monografiju, što je ovako za moje unuke i za potomstvo informacije koje mi je bila baba. Monografija koja se radi i koja će biti posvećena radu Mirjane Marić, ona će se fokusirati na 2 decenije tog nekog udarnog perioda njene saradnje sa Jugoeksportom i perioda koji, ja sam bila slobodna da ga označim kao deluxe pret-a-porter jugoslovenske i srpske mode. Dakle, period u kome je estetizacija konfekcije dostupna najširem sloju stanovništva dostigla neki svoj vrhunac i u kojima je saradnja Mirjane sa određenim tekstilnim fabrikama širom Jugoslavije dostigla neki svoj vrhunac. Radi se o tome da je Mirjana sad s tim okolnosti sastavila 6 meseci ponovo u Beogradu i onda je došlo do ideje da se napravi njena velika retrospektiva. Mi ćemo raditi na toj retrospektivi, odnosno radit ćemo na njenoj monografiji koju sa mukom stvaramo, zato što u ovoj, kao što sam pričao recimo o tom periodu iz doba Tita, koji se ni tada nije objavljivao i znalo se o tome, a sad će možda tek da se otključaju te neke arhive Jugoslavije, ex Jugoslavije i pusti se. Tako i recimo nije se znalo to da je Mirjana Marić bila aktivna još 25 godina posle gašenja tog Jugoeksporta, to su znali neki koji su viđali njene modele. Međutim, ona je i pored tog što je živjela 27-28 godina sad već u Americi, svaki godin je 2 puta godišnje donosila svoje kreacije i zapošljavala svoj tim. Treba se povući na vreme, znate, jer mnogi ne znaju kad je vreme. Ja sad shvatam da su neka druga vremena došla, da ove generacije koje kupuju, i to su neki mladi ljudi koji kupuju to što dolazi iz sveta kao brend, kao trend i ne znam šta. Mnogima nije to jasno šta je, ali svi ti brendovi i trendovi su zasnovani na nekoj proizvodnji koja se jeftino proizvodi bilo gde u svetu. Da li je to Kina, Kambodža ili ne znam šta. Ali vi teško možete da nađete proizvod proizveden u Italiji. Ovi moćni kreatori koji su i danas moćni po imenu, da li su Francuzi, da li su Italijani, oni uglavnom rade
za neku elitu, neki stvarno bogat svet koji je naviko da nosi takve stvari, ali se ne preteruje u tome. Jer oni svi, recimo, vidim Karl Lagerfeld je uzeo Chanel i radi jednu kolekciju za Chanel, jednu kolekciju za sebe, jednu, još jednu treću, ne znam koja je, kako se zove, nije važno, ali on to jako, jako dobro radi. Jer to što ja vidim, ne moram ni da čujem da je Chanel, ja znam da je Chanel, jer je on održao taj njen pravopis. On je shvatio šta je to. Ali proizvodi velike količine neke robe koje su komercijalne. Da li je to veš, da li je to trikotaža u džemperima, eto tako, te stvari koje su nošljive i koje imaju neke fine male cene koje su dostupne svakome. Ona nikada nije vodila dovoljno ažurno neku dokumentaciju koja bi danas bila na raspolaganju, pa da možemo, da kažem, na neki način jednostavnije da pripremimo tu monografiju. Zato sam se ja potrudila da iz svih onih tekstova, pre svega novinskih tekstova, komentara, intervjua koje je ona davala tokom proteklih decenija, a posle 90. godina je se dosta, dosta povukla i bilo je malo tih intervjua, da rekonstruišemo, znači, taj njen celokupan rad. Najveći problem je u radu s Mirjom Marić što je ona izuzetno skromna osoba i što ne želi da se eksponira, čak i onom minimalnom tom nekom potrebnom istorijsko-marketinškom smislu. A Mirjana je osoba koju nisi mogu da se snimiš čak ni na modnoj reviji da izađe poslije. To je trajalo delić sekunde ako se uopšte pojavljivala kao kreatorna. Suština je u onom dobrom mišljenju, u optimizmu. Jer ako neko lako padne u razmišljanju, u željama, u razočarenjima, onda tu nema šta da se poručuje. Ali ne može, vi živite taj vek koji je kao moj, 75 godina, morate da imate neki optimizam za dalje. Ako ništa drugo, da gledate te ljude koji se zovu unuci ili ćerke ili sinovi, da gledate kako će oni to da prihvate od vas. Ja mislim da je optimizam prva i najvažnija komponenta u nekom zdravom življenju.